Kosova i Metohije i da više ništa ne veruje partnerima iz Brisela. Sinoć je razgovarao sa emisarima Angele Merkel, pa je prilika da pitamo predsednika Republike da li se i posle sinoćnog sastanka osjećate prevarenim. Ne, dobro, razgovarao sam sa ozbiljnim i odgovornim ljudima. Što se tiče odnosa prema Evropskoj uniji, dužan sam da kažem da naravno Evropska unija je ta koja vodi naše razgovore, ali da sam predstavnicima Evropske unije u Briselu više puta govorio da platforma u onakvom obliku ne sme da bude doneta od strane Prištine, upozoravao na to. Oni su mi govorili i obećavali da se to neće dogoditi i danas se ti ljudi iz Brisela ni ne javljaju. Ni ne javljaju, ni odgovorni ljudi. Govorimo o Nemcima. To su veoma odgovorni, veoma ozbiljni ljudi. Ne mogu da kažem ni za ove iz Brisela, ali da su mi jedno govorili, a da se drugo dogodilo, to je tačno. Šta su vam onda rekli dvojica najbližih savjetnika kancelarke Merkel? Jedan je zadužen za kompletnu spoljnu politiku Nemačke, a drugi konkretno za Balkan. Pa, dve su važne stvari. Jedna je ta da se od Srbije očekuje uzdržanost i ne bih sad ulazio u sve detalje i potvrdio sam da će Srbija delovati staloženo, pokušavati da umiri stvari i da bude uzdržana koliko god je to moguće. Što znači uzdržana posle onih vaših prilično emotivnih izjava u petak nakon usvajanja platforme u Prištini? Pa sve isto. Da mi ne pada na pamet da razmatram tu platformu. Da mi ne pada na pamet da se u skladu sa njihovim uslovima bilo šta razmatramo tu, jer to nikakvog smisla nema. Niti je to moguće. Da li su oni u stanju da ubede Ramuša Haradinaja da skloni tu platformu? Pošto smo u poslednje tri meseca videli u Prištini delegacije iz Vašingtona, iz Brisela i razne druge emisare i dalje te takse opstaju. Dakle, ajde sad da odvojimo to, pošto vidim, Petra, da se to meša stalno. Takse i platforma, dakle. Platforma jedno, takse su drugo. Imamo i neispunjene obećanje iz cele priče oko zajednice srpskih opština i Briselskog sporazuma. Dakle, prvo, to nije ispunjeno već 2155 dana. Drugo, uvodili su nam takse, neću da pričamo o svim incidentima, hapšenje Marka Đurića, dolasku na sever, vozikanju po gazivodama da biste neke interne stvari rešavali, svim pritiscima na Srbe, hapšenju Bogdana Mitrovića, dakle, držanje u zatvoru 6 meseci, a onda nema ni optužnice, niti bilo čega drugog, dakle. Ali onda dolazite do taksi od prvo 10 pa 100%, sve jedno je da li je 10 ili 100%. Ne možete na tržištu da pobeđujete ako vam neko uvede takve takse. Dakle, i zatim platforma. Takse su, kako bih rekao, od težak udarac za državu Srbiju. Mi na tome gubimo 500 miliona evra godišnje. To je, izračunajte, negde oko 12% bi bile više penzije, samo da imamo taj novac. 12,5% bi bile više penzije. Sa druge strane, neću da govorim koliko to problema ostavlja našem narodu na Kosovo i Metohiji, posebno sad u okviru ove akcije u kojoj one zabranjuju prelaz preko zelenih linija. Nažalost, i pojedini nečasni Srbi su u tom poslu učestvovali i obaveštavali albanske snage kuda ti kamioni prolaze. Jer neću da imate bilo kakvih iluzija. Mi radimo svoj posao i pokušavali smo da pomognemo svom narodu. To što se vaše i sve druge televizije bave time 2 dana, mi moramo time se bavimo 200 dana od 200 dana ili 365 dana u godini, dakle. Vaše televizije se stvarno bavi time. Ali kažete da je problem, se razumeli, nije bila moja zamerka vaše televizije, već je bila moja zamerka ljudima kojima je to jedan dan na pameti, a neko mora to da radi 365 dana. Malo pre ste rekli, imamo neispunjen briselski sporazum, imamo taksi, imamo sada platformu. Gde je onda kraj strpljenja u Srbiji? I zašto smo i dalje u tom procesu? Pa ne znam u kom smo procesu. U mirnom procesu sa Prištinom. On nije otkazan, on je i dalje, ajde da kažemo, zamrznut. A ja imam pitanje za vas. Odlično ste ga vi postavili meni, ja imam kontrapitanje. A šta želite da ratujemo? Hoćete onda da mi pričate o plavim kovertama koje stižu na adrese po Srbiji? Hoćete vi možda da idete? Da štitite naš narod na Kosovu i Metohiji? Ne znam da ću dobiti poziv. Ako dobijete poziv, hoćete da idete? Samo da vas upišem odmah, pošto vidim da tih dobrovoljaca ima mnogo, ali kad se dođe do plavih koverata, odjednom niko neće da se javi. Dakle, hoćete da kažemo da nećemo pregovoriti? Pa i da ratujemo,
opet bismo sutra morali da pregovaramo i da razgovaramo. Ne znam šta je ideja. Nikako da razumem šta je ideja svih u Srbiji koji valjda misle da je jedino rešenje i da je jedino normalno i jedino moguće da mi sve zaustavimo, da svima opsujemo majku i da odemo nekud. Gde da odemo? Šta da radimo? Rekao kao što bih se ja odazvao plavoj kovrti koju bi vojska, ja odnosno ministarstvo odbrane poslalo. Ali, upisat ćemo vas odmah da znamo, upišite, da jednog imamo zasigurno. Da. Ali stvari u tome da postoje tri velike stvari koje nisu ispunjene. Slažem se. Ja vas pitam šta da uradimo. Vi mi kažete šta da uradimo. Da se sklonimo i da ostavimo Srbe na milost i nemilost. Pošto zamrznuti konflikt, kao što znate, ne postoje. A šta ćemo da uradimo ako nam zauzimaju Gazivode? Ako nam zauzimaju Trepču? Pa vi ste više puta rekli šta ćete da uradite u tom slučaju. Tačno je. Ja sam više puta rekao šta ćemo da uradimo i to ćemo da uradimo. I sav bez celog sveta ću na svoje leđe da prevalim. Jutro sam načelo generalštaba rekao šta je prosto zadatak vojske i bilo kod drugo. Mi smo rekli sve ono što oni pre nas nisu nikada rekli. I to je jedina razlog zašto Priština u ovu akciju ne ide. Ako krene, mi ćemo na to znati da odgovorimo. Moje pitanje je šta mislite da možemo da uradimo ljudi nego da razgovaramo? Šta mislite da možemo drugo da uradimo? Ja ne mislim da ne treba razgovarati, ali okolnosti su takve da imate tri stvari. Možemo li čekati jednu po jednu stvar da bude ispunjena? Ili imamo neki rok? Mi nemamo izbora. A za šta rok? Za postizanje sporazuma. Ko da nam da rok? Kome da da rok? Mi ne razgovaramo ni sa kim u ovom trenutku. Kako ne razumete? Ja ne mogu stvarno da se ne naljutite. Ja ne mogu da se branim od čapraz divana i čašijskih šupljih priča. Ne mogu te gluposti da slušam više. Samo mi kažete koje sam iz gluposti pitao. Niste me vi pitali jednu glupost, nego te gluposti o tome jesmo li blizu sporazumu. O kom sporazumu kad ne razgovaramo? O kom sporazumu govorite? Očigledno je tokom prošle godine postignut neki prodor u razgovorima. Budući da ste 2. avgusta prošle godine vi prvi put izašli sa konkretnim predlogom o razgraničenju. 2 dana kasnije o tome je prvi put govorio i Hašim Tači. Doduše, on je koristio termin korekcija granica. Da bi onda 13. avgusta kancelarka Merkel izašla posle jednog razgovora koji je imala, čini mi se, sa Denisom Zvizdićem i rekla da promena granice ne dolazi u obzir. Od tada očigledno imamo ovu situaciju da ne znamo kuda se kreće taj dijalog. Prije toga smo znali. Osim što smo čuvali mir. Ne znam šta me pitate. Ja sam o ovome govorio još pred 3 godine. U procesu dijaloga. Ako mislite da može problem da bude rešen tako što će Srbija priznati nezavisno Kosovo u granicama nezavisno Kosovo danas, to je nemoguće. Ne znam šta se promenilo. Šta onda očekujemo posle ove turneje savjetnika Angela Merkel? Ništa. Očekujem da se izvrši dodatni pritisak na Prištinu da ukine takse. Ne verujem da će ukinuti brzo. Ko podržava Tačija u tome, odnosno, prosite, Haradina je u tome da takse opstaju? Ja ne smem o tome... Očigledno ga Tači i Veselji više ne podržavaju, bar ne deklarativno. Ja ne smem o tome javno da govorim. Ako ga ne podržavaju, zašto ne promene tu odluku? Zato što od 21 ministra 18 bi glasalo protiv Haradinove odluke. 18 ministara su iz drugih partija, a ne iz Haradinove. Mnogo tu sumnjivih stvari ima. Kojih sumnjivih stvari? Kako ta odluka opstaje? Eto tako što ima svih 21 i zato što ima 61 u Skupštini. Jedan od te 61 je jedan od 5 miliona Slobodan Petrović koji im je izglasao ovu platformu, odnosno dao im kvorum za tu platformu. U skladu sa onim što je Haradinaj obećao kako će da me ruši na ulici. To je jedan detalj, dakle, imaju oni mnogo ozbiljnije pomagače na zapadu, o tome ja o saznanjima koje imaju naše službe i o tome šta mi znamo ne smem i ne bi trebalo javno da govorim. Može li se o tome govoriti u parlamentu? Kojem parlamentu? Parlamentu Srbije. Nema problema. Moje pitanje je šta je rezultat toga? Rezultat toga je da informišete narodne poslanike o tome kuda ide dijalog. To je bila jedna od zanima. Ali dijalog ne ide, čoveče. 5. put me pitate, dijalog ne ide, ne postoji dijalog. Oprostite, kuda ide sadašnja situacija? Pa evo, kažem vam kuda ide, ne znam šta da ih informišem kad su sve to videli i čuli. Verovatno na zatvorenoj sednici Skupštine možete da kažete ovo što nama, naravno, javno ne možete da kažete. Pa to bi se odmah pojavilo kod vas u vestima, zato što oni, ništa ih ne interesuje, mnogi od njih ne interesuje otadžbina
niti problemi koje mi imamo, već ih jedino što zanima to je kako i na koji način da dospiju do novinara ili do ne znam čega. A zašto mi ne možemo da postignemo nacionalni konsenzus? Ako Albanci mogu u Prištini... A u čemu smo mi nekada postigli nacionalni konsenzus? Da pitamo da li je danas utorak ili je danas subota, mi ne bismo mogli da se dogovorimo oko toga. Ali to sad je drugo pitanje. Postoje se pitanje da idemo u parlament, da usvojamo platforme naše. Kažete mi, šta je rezultat toga? Da nema više nikakvih razgovora, da smo zakucali sve u pregovore ili u mrtvački sanduk koji je eufemizam za pregovore. Ne razumem smisao. Ne mislim da zakucamo bilo šta, nego prosto da se postave neke crvene linije. Ne bih da upotrebim reč. Koje su nam, evo pitam vas, gospodine Gajiću, koje su crvene linije? Kažite mi. Dakle, da se u parlamentu otvoreno kaže, ja vas molim, naša kažete ideja nam, je kompromis u vidu kažete nam, kažete nam, kažete naš nam, cilj je kažete da dobijemo nam, tu i tu teritoriju. I pošto vi kažete naš cilj je da dobijemo tu i tu teritoriju, naš cilj je podela, odgovor druge strane biće ne može nikada. I šta smo postigli? Kažete mi, molim vas, šta je smisao? Šta želite da kažemo u parlamentu, a da bi to imalo delotvoran rezultat? Pitam vas ne zbog toga što sam protiv svega, već zato što hoću da dođemo do toga da ljudi konačno ne bude šta bi ljudi želeli da čuju i šta bi ljudi želeli da vide i šta je ono što je realno i ozbiljno. Kažite mi, molim vas, šta je zaključak neke naše platforme i neke naše ideje? Zaključak je, naš cilj je da dobijemo deo teritorije, te i te opštine, ta i ta prava za srpsku crkvu. Čim to zapišete, nikad nećete dobiti, kao što znate. Šta je onda izlaz? Pa da razgovarate i da pregovarate. A kada do nečega dođete, tad upoznajete javnost. Ali mi nemamo ni razgovora, nemamo ništa. Upravo zbog stvari o kojima smo govorili. I to jeste jedan od najozbiljnijih problema za nas. Da li Sjedinjene Američke Države podržavaju sada već i otvoreno podelu teritorije? Nikada to nisam čuo od njih. Šta mi je gospodin Hale rekao u... Da je za ukidanje taksi. I da je važno se nastave razgovori, kojih danas nema. To vas pitam zato što se pojavio i taj plan za koji ste vi već rekli da nema nikakve veze sa istinom o tome na koji način bi se ta teritorija podelila. Postoji li bar ugrubo neki drugi nacrt? To je nešto Bujanova, specijalni status i tako da... Tako je, specijalni status. Aj samo da ne slušam gluposti dalje. Izmislila Priština i preko svojih lobista prosledili... Prvo u albanske novine svoje, a onda Frankfurter Rundschau preuzeo od njih. Puste želje Albanaca. Je li to onda njihova maksimalna pozicija? Pa, jedna od pozicija. Pa ako mi kažu drugačije? I šta sad vi tražite od mene? Šta očekujete od mene? Jedno i drugo vam kažem da je nemoguće, ne znam šta još da vam kažem. Prosto i sam sam sebe doveo u nemoguću poziciju da odgovaram na stvari na koje ne znam šta bih vam rekao. Šta da vam kažem? Da pričam o platformi o kojoj neću da razgovaram. Da pričam o Bujanovcu sa specijalnim statusom o kojem neću da razgovaram. Šta još mislite da treba da vam kažem? Voleo bih samo da saznamo o čemu se konkretno razgovaralo pre nego što je dijalog prekinut. Pa razgovaralo se o svim problemima, razgovaralo se o tome što uhapsite Marka Đurića, razgovaralo se o tome kako i na koji način će naši ljudi moći da posećuju Kosovo i Metohiju, kako neće. Razgovaralo se o milion stvari. O milion stvari se razgovaralo, ali kao što vidite nije vredilo zato što su oni to samo koristili za sve žešće napade na Srbe. Razgovaralo se o mostu na Ibru koji, kao što vidite, nikada nije otvoren jer oni jedino žele da se ušetaju u ulicu Kralja Petra. Mislim da vam govorim, to su konkretne stvari. A kao što znate, razgovaralo se o regionalnoj policiji koji su želi da nam daju da imamo 37% Srba, pa smo se izborili da u regionalnoj policiji Sever bude 97% Srba. I tako da, to su bile teme od pravosuđa pa nadalje. Dakle, hiljade tema je bilo, ali... Ostaje li vaša ideja i dalje razgraničenja posle svega što se desilo u međuvremenu od avgusta do danas? Ja ne mislim da ćemo mi do toga doći, ne mislim da je realno. Prvo, ne mislim zato što da ostavimo sve druge po strani, Albance i sve ovo što su uradili, čini se u ovom trenutku, iako to nikada neću reći jer ću da se borim za razgovor, čini mi se i plašim se da je razgovor suštinski dijalog između Beograda i Prištine. Ne to da mi sednemo jedno preko puta drugi. Nataraće nas negde, organizovaće nešto,
morat ćemo da razgovaramo. Ali suštinski dijalog je dalje nego ikada. Ali to kažete, natraćemo se... Ako me pustite samo da završim. Suštinski dijalog, posebno ako mislim da imam nešto što bi bilo važno da se čuje. Suštinski dijalog je daleko od nas i plašim se da nećemo skoro vidjeti nastavak takvog dijaloga. A te kurtoazne reči, dobar dan i laku noć, i to će se zbio po raznim konferencijama, brdo brioni, kongresima i ne znam ni ja čemu sve. Međutim, ono što je suština, da ostavimo sve, Albance po strani, da ostavimo Zapad po strani. Jer na Zapadu imate deo onih koji ne žele rešenje bilo kakvo u ovom trenutku i neki kojima se veoma žuri. Naravno, imate i na Istoku one koji nisu naročito zainteresovani za takvo rešenje i one koji bi da vide, ali da vide kompromisno rešenje i tako dalje. Ono što mene muči jeste činjenica da mi u Srbiji ne možemo da razumemo šta je to što se zbiva na Kosovu i Metohiji. Koga god da pitam, pa i vas kad pitam, a šta su to crvene linije i šta je to što bi trebalo da uradimo, niko to nije u stanju da mi kaže. Kao što oni koji dolaze... Ja sam rekao konkretno, dajte mapu, recite gde je ta granica, koja je linija razgraničenja. Ja ne mogu da vam dam mapu. Ne vi, nego ja vam kažem šta ja mislim, pošto ste rekli da niko ne može da... Ako vi možete, molim vas, dostavite mi tu mapu, bit ću radostan i hvala vam i čestite vam na hrabrosti. Vi ste, za razliku od drugih, konkretni i ja vam čestitam na hrabrosti, pa vam molim da mi dostavite tu mapu. Ali ja ne mislim da je samo mapa problem i da je u mapi problem, mislim da je mnogo drugih problema. Je zaštite naše crkve, zaštite našeg prava, imovine, do toga hoće li se obezbediti prolazak preko administrativne linije samo ličnim kartama, da ne budu potrebni pasoši, kako se obezbeđuje učešće na izborima, kako se obezbeđuje tipovi državljanstava i tako dalje. Mnogo pitanja tu ima. Nije to tako jednostavno, ali da pređem na ono što smatram najvećim problemom. A to je da mi Srbi ne razumemo i nikada ne želimo da vidimo realnost. I što se više pravimo da ne vidimo realnost, samo sebi pravimo dodatne probleme. I valjda nam je lakše da zabijemo glavu u pesak kao noj, da pričamo bajke, da pričamo prazne priče, ali ja nemam problem ni sa tim da vam iskreno kažem. Kao što nemam problem ni sa tim da slušam bajke od strane Albanaca, očigledno je da jedni i drugi smo vaspitavani na Andersenu i braći Grimi, da uživamo u sobstvenim lažima i sobstvenim bajkama, pa dok to može da traje, trajeći. Kad ne bude moglo da traje, jedne i druge platit ćemo ovajmo visoku cenu. Ali očigledno je da je to nešto što je imanentno i jednima i drugima. Pre vas, Dobrica Ćosić i premijer Zoran Đinđić, koji je ubijen na današnji dan, zalagali su se upravo za razgraničenje. Ćosić je ostao politički nebitan, za razliku od književnosti, a Đinđić je ubijen. Šta mislite, kakva vas sudbina čeka, jer ste treći čovjek koji je na tom nivou izneo taj težak predlog za sve Srbe? Samo ne zaboravite jednu stvar. Ja sam taj predlog izneo kada je stanje na Kosovu 10 puta teže nego u vreme Ćosića i Đinđića. I u vreme Ćosića i Đinđića, posebno u vreme Ćosića, mi smo imali i našu policijsku i vojnu kontrolu nad Kosovom i Metohijom. U vreme Đinđića nismo imali deklaraciju o nezavisnosti Kosova. Nismo imali presudu Međunarodnog suda pravde koju su nam doneli Jeremić, Tadić i Đilas. Nismo imali granicu na Jarinju i Brnjaku. Dakle, jedan i drugi su imali mnogo više toga u rukama, ali su bili racionalni, razumeli šta se zbiva i nešto ponudili. Naravno, Srbi su to s prezirom odbacili. Iako u tom trenutku smo možda imali, možda i neko bolje rešenje. Ja samo kažem danas, izašao sam sa svim tim znajući da ću za to da platim glavom politički i nemam nikakav problem i pored svega što smo uradili za ekonomiju zemlje, podigli zemlju iz ambisa, iz bankrotstva, kao što znate. Danas mi razgovaramo o velikim investicijama. Danas smo mi šampioni u investicijama na Zapadnom Balkanu. Je li to šampionstvo i te investicije jesu uslovljeni rešenjem kosovskog problema na način da Srbija prizna Kosovo? Nisam razumio. Da li te nove investicije, te velike investicije koje treba da dođu, zavise od rešenja kosovskog problema? Koje nisu do sada došle. Tako je, naravno, ne mislim nove koje su došle. Teško da ćemo se mi za to
na takav način izboriti, ako govorite ovim najvećim, borit ćemo se, ali teško da mi tu imamo velikih izgleda, jer se bijemo sa zemljama Evropske unije, dakle, istovremeno oni nemaju problem Kosova, tako da je to za nas vrlo teško, da budem sasvim otvoren. Ali ne znam ko to koga uslovljava na taj način. Meni to niko nikada u životu nije rekao. Ja sam to pročitao, čuo na bezbroj televizija i pročitao u bezbroj novina. Ja takve gluposti nikad ni od koga nisam čuo. Samo recite kako se zove i preziva taj koji će da dođe i da mi kaže e, dobit ćete tu investiciju, a morate da priznate Kosovo. A recite mi, molim vas, ime tog čoveka. Predsedniče, vi znate da smo pregovore sa Evropskom unijom otvorili zahvaljujući potpisivanju Briselskog sporazuma. A kako to vezima sa priznanjem? Su samim pošto tim, sam ja odbio priznanje... Velike investicije su povezane sa otvaranjem pregovora. Ali to je nešto drugo. Dakle, velike investicije su povezane sa otvaranjem pregovora. Sa Evropskom unijom. Sa Evropskom unijom, ali ne sa priznanjem. Dakle, u Briselskom sporazumu, tački 14 je pisalo, nacrtu tog sporazuma je pisalo da će omogućiti ulaz Kosovu u Ujedinjene nacije i u druge institucije. Ja sam to odbio. Bio sam u manjini i bio sam jedini od ministara uz Marka Đurića i Vulina koji su to odbili, dakle, u tom trenutku. Ali su onda i ostali prihvatili to pošto sam vodio najveću partiju u tom trenutku. Zahvaljujući tome mi nismo priznali Kosovu, jer većina drugih, dakle, su bili za to da se prihvati taj član, jer su pritisci bili ogromni. Pritisci su bili jezivi. Nenormalni pritisci. Mene to baš briga, ja sam naučio da trpim i teže i veće pritiske, pa se nisam naročito sekirao. Dotle da su moji najbliži saradnici bukvalno plakali i molili me da to prihvatim, jer sam gotov kao Milošević, Koštunica, ovi i oni, Kosovo je nezavisno odavno, shvatite to Vučiću i tako dalje. Pa kao što vidite, nisam. Ali posle toga mi to nikada niko nije pomenuo. Tako se sa Srbijom danas ne razgovara. Srbija, ja nikada neću da se junačim kao što neki drugi rade, a manje su od makovog zrna kada stranci dođu. Znam ih u našoj zemlji, znam ih i u našoj vlasti, a opoziciji da ne pričam. Predsedniče, ali vi ste meni rekli da razvoj Srbije i investicije zavise od rešenja kosovskog problema. Ja to svaki dan govorim. Ali to nema veze sa tim šta nam oni govore. Oni to ja kažem. Ne postavljaju to pitanje. Ne na takav način, to vam ja kažem. Ali da li implicitno to postoji? Kao... Sad... Na neki način kao pretnja. Vi ćete stavljeni na sporedni kolosek, ukoliko ne rešite Kosovo, talorit ćete, a samim tim to znači i propast. Dakle, oni će reći ovako, oni ne kažu vi priznajte ili ne priznajte. Rešite pitanje, normalizujte odnose, imat ćete sva otvorena vrata. Ne rešite, imate problem. Ali ne na ovakav način kako ste vi to izneli. Ali sasvim svejedno, razlika nije velika. To ovde je reč o rečniku. Ali u svakom slučaju, mi ćemo biti u teškoj situaciji. Ukoliko ne rešimo, bit ćemo svakako u teškoj situaciji. I Srbija je ozbiljno krenula napred. Razvoj i napredak Srbije ide čak i bolje nego što smo očekivali, ako ja znam da su ljudi uvek željni da to ide brže, da to ide snažnije. Dakle, ako ne budemo uspeli da rešimo kosovsko-metohijske čvore i čekat ćemo da nam nešto padne s neba, i da odjednom u Đakovici i Zrzama bude 100% Srba, a ne 100% Albanaca. Dakle, plašim se za budućnost Srbije, ali i to je odluka Srbije. Znači, najveća muka, moja najveća muka je ta što oni koji najmanje znaju o Kosovu i Metohiji svakoga dana nam sole pamet o Kosovu i Metohiji. Tako da, šta da radite? Hvala vam na razgovoru i nadam se da ćete to rešiti bez onih plavih koverti. Da, ja nisam čarobnjak. I ne postoje čarobnjaci. I kada imate ozbiljan problem, onda bi bilo dobro da svi ljudi pomognu u rešavanju tog pitanja. Zato sam zahvalan i ljudima sa vaše televizije koji su počeli da pitaju razne pametnjakoviće, aj kažite nam kako biste rešili. A onda vidite da je njihov jedini odgovor zamrznut konflikt. A kad ih pitate, a kako je to zamrznut, a koliko krenu da nam zauzimaju Trepču ili Gazivode, pa ćete onda da kukate za plavim kovertama ili za bilo čim drugim, onda odgovora nema. Dakle, naš je pokušaj da probam sa tim da završim, dakle, da budemo racionalni, da budemo realni, da budemo ozbiljni i odgovorni, da čuvamo i naš narod na Kosovu i Metohiji, da čuvamo i svoje državne i nacionalne interese, ali da razumemo šta su granice do kojih možemo da idemo, šta je to što je realno i šta je to što može da razume i svet. A ne da sebi postavljamo ciljeve koje je nemoguće ostvariti, jer kada to uradite, još jedan put ćemo da lupimo glavom o zid, a plašim se da mnogo rana
već na glavi imamo i ne kaže se slučajno u kraju, odakle je moj otac u vola bodaša, najviše je faša. Dakle, plašim se da Srbija ne bi izdržala još jedan problem kakav smo imali pre 20 godina. A za one koji misle da ćemo da pobegnemo zbog ovakve mirotvorne, razumne i pametne politike, moj odgovor njima, posebno Albancima, ali i drugima je Srbija danas petostruko snažnija nego što je bila pre 20 godina i nego što je bila pre 10 godina. I kada računate na naš razum i na našu posvećenost miru, nemojte da podcenjujete našu snagu. I to je moj odgovor svima njima. Hvala vam. Hvala i ja se iskreno nadam tom kompromisu. Jedan od redkih ljudi koji je to pošteno rekao za razliku od mnogih koji bi to drugačije uredili, da mi sve dobijemo, a da nikad ništa ne damo. I hvala na tome.